Oko 13.000 građana Jagodine do sada je vakcinisano u borbi protiv koronavirusa, dok je njih 9.000 primilo drugu dozu vakcine. 24. dana marta na punktu u sportskoj hali Jasa blizu 200 stanovnika primilo je prvu dozu Pfizer vakcine i jednoglasna je poruka da se što pre prijave i oni koji to do sada nisu uradili. Moje lično mišljenje je da bi prvo trebali malo da kontakte suzbijemo kako znamo i umemo, jer samo se kontaktom prenosi. Mladi da razmisle. Ne znam, ja sam došao da se vakcinišem, svakom bi se poručio. Svi se treba vakcinišu. I kao deca smo primali vakcine, pa nam ništa nije falilo. Ma uopšte nije bitno koja je vakcina, ja ne biram vakcinu. Odlučio sam se, ja sam preležao, ja sam već koronu imao. Na osnovu mojih saznanja, eto, došao sam do zaključka da bi trebao sa ovom da se vakciniš. Da li može posle vakcinacije da se osjeća bar mala sigurnost? Ja se nadam iskreno, ne mala, nego bi trebalo veće da bude, ali vidjet ćemo. Lekari Doma zdravlja u Jagodini izuzetno su zadovoljni dosadašnjim odzivom građana da se vakcinišu, a među njima je i srednjih i starijih starosnih generacija. Kada je reč o Pfizer vakcini, pošto danas radimo prvu dozu, obično to bude između 30 i 60 godina, mada imamo i starije pacijente. Mogu da kažem da sam vrlo zadovoljna odzivom građana i dalje. Oni se javljaju u velikom broju i to podržavam i apelujem da i dalje, znači da se javljaju, da budu strogo disciplinovani, da poštuju mere kako ne bi došlo do povećanja broja novozaraženih. Nije bilo neželjenih reakcija nakon vakcine. Obično to bude neko blaga u vidu bola na mestu prime. To je ono najčešće što nam prijavljuju. Ovih dana startovaće i vakcinacija u ambulantama seoskih mesnih zajednica, najavljuje direktor Doma zdravlja u Jagodini, dr. Darko Miletić. Mi ćemo od 1. aprila, najverovatnije, sve zavisi kad nam bude stigla vakcina, na inicijativu našeg predsjednika gospodina Markovića imati, znači, bukvalno u sledećih mesec dana vakcinaciju po selima, kojima ćemo se potruditi da bukvalno svi naši građani budu vakcinisani kako bi jednostavno što pre svi zajedno pobedili pandemiju izazvanu koronavirusom. Apsolutnu podršku u organizaciji imunizacije Domu zdravlja od starta pruža Jagodinska lokalna samouprava. Od kad je krenula masovna imunizacija građana Jagodine, lokalna samouprava grada Jagodine daje potpunu podršku logističku i tehničku Domu zdravlja. Ekipe izlaze na teren, tako da sada pripremamo, kao što je direktor Doma zdravlja već napomenuo, vakcinaciju u svim seoskim ambulantama, tako da će ljudi sa sela imati priliku da se prijave preko brojeva telefona i u mesnim kancelarijama, a ne preko elektronske uprave, što njima daje tu prednost jer neko nije u mogućnosti da se prijavi preko elektronske uprave, ali mi smo samog starta dali tu podršku. Skupština grada Jagodine zaposleni su prijavljivali sve ljude umesto njih, tako da je u Jagodini do sada vakcinisano više od 13.000 građana Jagodine, a drugu dozu vakcine, revakcinu, je primilo više od 9.000 građana. Dodajmo da će uz sve ovo lekarske ekipe Doma zdravlja u Jagodini i dalje biti angažovane i na terenu gde će vakcinisati nepokretne i slabopokretne građane.